Brehtova Majka Hrabrost, skučena u drami Kabul, pretežno heroina klasičnih dramskih formi, sa poznatom tekstualnom strukturom i predvidivim rediteljskim zahtevima. Za potrebe ovog leta i Belefa izlazi iz institucije, ulazi u dvorište kapetan Mišinog zdanja, gde će igrati u Petom parku, u verbatim drami o građanima Zvezdare, koji su odbranili zelenilo od nasilja graditelja. Prvi njen susret sa rediteljem Borisom Liješevićem. Kada me je Boris pozvao da radi tu temu, ja sam bila upitana koga sada to zanima, šta je to bilo 2005. godine. Ali zapravo ta mala pomeranja dovode do nekih malo većih pomeranja i zapravo nekoga koga kao građanina interesuje čiji je ovo grad i ko na njega ima pravo i da li uopšte može da utiče na njegove promene i na njegovo izgled i na njegovu funkciju. Shvatila sam da možda progovorivši o ovakvim temama možda čak i može. Ni ravnodušna, ni oduševljena, to je, kaže, njen raniji odnos prema dokumentarnom pozorištu. Nastao kao afirmacija jednog stvarnog kolektivnog demarša. Peti park je kolektivni čin bez klasično podramljenih likova. Ovo ne bih nazvala nekim likom, ovo bih nazvala pre jednom skicom svih žena, građanki. Ovo je zaista postojeća osoba, zove se Snežana i gospođa je profesorka informatike. I ona je u jednom trenutku rešila da ne odustane od te svoje namere, da pruži otpor tom činu da se tu sazida ta zgrada. I onda se stvarno napravilo pobuna koja je trajala 3 godine. Ona žena 3 godine od toga nije odustala. Ja sad zaista ne mogu da zamislim da bih u nečemu mogla da opstanem 3 godine i da zaista verujem da ću u tome uspeti. Ne samo leto, iskustvo čini da bar trenutno ne vidi sve kao jezivo, strašno i užasno. Njeno matično narodno pozorište smeši se ona na istoj adresi. Da, upravo i direktor su još isti, privremeni, a njen pogled na to je nepromenljivo otvoren. Ja sam dovoljno već zaposlena i dovoljno dugo radim da je mnogo upravnika prošlo kroz to pozorište i nisam primetila da je iko nekako napravio neku zaista ozbiljnu promenu. Ansambl je ostao isti, administracija je ostala ista, naslovi se ponavljaju da li iz 50-ih, 60-ih, 70-ih ili 80-ih godina. Velika literatura se uvek u njemu radi i sada isto postoje neke pretenzije da se radi Marija Stuart, da nju režira Miloš Lolić, da se rade Rodoljupci, da to režira Androš Urban. Ja sam mislila do skoro da je kao nepotizam nešto najstrašnije. I onda sam shvatila da ni nije. Mislim, zašto bi zanatlije obučavaju svoju decu da se istim zanatom bave? Mislim, zašto glumci ili reditelji ne bi na kraju krajeva obučili svoju decu? I to je jedna vrsta zanata. Ali sada mislim da se događa nešto što je mnogo, kako kažem, još... M je gluplje, M je opasnije. Pošto glupost i opasnost uvek idu nekako zajedno, a to su sada neka politička zaposlenja. Pod istim krošnjama, gde je 80-ih pučki dejstvovalo pozorište dvorište, sada građansko-umetnički odgovor zlostavljačima urbane logike i harmonije. Pošto me je obradovala nova knjiga, nova stara knjiga u izdanju Loma, Henrija Millera, Mirni dani u klišiju, to je nešto što sam ponovo uzela posle mnogo vremena i taj težak opor, Millerov stil, mi nekako baš ide uz ovo letnje vreme. I setila sam se i filma Mirni dani u klišiju, svi znamo Šabrolovu verziju, ali ja sam se setila švedskog filma iz 1970. koji sam gledala u kinoteci i mislim da ću ponovo morati negde da ga nađem ili da pitam naše prijatelje iz kinoteke da to pogledam, jer prilično davno sam čitala ovu knjigu i želela bih ponovo da uporedim. Ono čime ja uvek dosađujem i svojim prijateljima i svima non stop pominjem Singera i Kortasara, pošto se tako akcentuje,
Kortasarove kratke priče uvek mogu da čitam, ali uvek pored kreveta ili na krevetu imam knjige kojima se uvek vraćam, barem u nekim pasažima. Dakle, ne moram da im se posvetim totalno. I pošto sam dramaturg po vokaciji, moja želja je da napišem savršenu duodramu, a nešto slično je napisao i Olbi u Bračnim igrama i Bračnim igrama se baš često vraćam, pogotovo ovih dana. Iskreno se nadam da sa pažnjom pratite našu emisiju, odnosno da ste fokusirani, jer fokusiranost je ovo nedeljna tema Metropolisa. Povod je nova knjiga Danijela Golemana koja ima jednostavan naziv Fokusiranost. Naš sagovornik tim povodom je profesor dr. Žarko Trebješanin, psiholog. Profesore, šta je zapravo fokusiranost? Fokusiranost je usmeravanje naše mentalne aktivnosti, dakle naših psihičkih procesa, na nešto određeno. Što znači da kada usmerimo pažnju na jednu stvar, mi u suštini moramo da zanemarimo puno toga drugoga. Naravno, fokusiranost nije nešto toliko, da kažem, novo, ali novi je pristup Golemana. Dakle, nekada je pažnja bila izučavana kao jedna važna kognitivna sposobnost još na početku razvoja psihologije. Međutim, sa dominacijom behaviorizma, koji je jedan pravac koji je smatrao da je u stvari psihologija nauka o ponašanju ljudi, i da svi mentalistički pojmovi treba budu izbačeni. Znači, sve što se odnosi na svest, na mentalne procese, to nema mesta u psihologiji. Tako da je pažnja ili fokusiranost počela se proučava tek kasnije, kada su ljudi shvatili da mnoge poslove mi ne možemo da obavljamo ako ne možemo da održimo duže pažnju. To se naročito vidi kod onih ljudi koji, recimo, prate u kontroli leta. Prate na radaru leteće objekte i onda da bi se njihova pažnja održala, to je od životne važnosti zaista, onda su psiholozi počeli da veoma mnogo proučavaju pažnju. Upravo je to moje drugo pitanje. Da li ta mentalna sposobnost, fokusiranje, zapravo utiče na kvalitet našeg života? Da. Zapravo kad pogledate koji je neki cilj Golemana sa ovom knjigom, to jeste pre svega da se ta malo zanemarena sposobnost pažnje, koja je dugo vremena bila nekako van fokusa psihologije, da se reafirmiše i da se ukaže upravo na to da je ona veoma važna u životu i da ona utiče na mnoge druge psihičke procese. Znači, nije to samo da naše opažanje postaje izoštrenije, bolje, nego utiče i na učenje, na pamćenje, na našu volju, na naše emocije, na našu empatiju. Dakle, iz toga vidimo da je to zbilja jedna vitalno bitna sposobnost i da u stvari od nje zavisi koliko ćemo mi živeti zaista i kvalitetno i koliko će naš život imati neki smisao. Znači, ranije vi uzmete knjigu pa čitate, ja mislim da je to danas gotovo nezamislivo da neko uzme knjigu, mislim, pogotovo na ovu mlađu generaciju, i da recimo provede jedno sat ili dva samo gledajući u knjigu i čitajući, upravo zbog toga što sve, i televizija, i internet, i ove poruke, sve se to ide da bude krajnje kratko. Čak i ovi stručnjaci za reklamu kažu da ako je nekada reklama mogla da bude i, ne znam, dva minuta, sada se to meri sekundama.
u kakvoj su vezi emocije i fokusiranost? Da li su one povezane? Jer ja mogu na nešto da se fokusiram, ali da imam neku drugu vrstu emocije u tom momentu, da sam pod stresom u krajnjem slučaju. To je jedan veoma složen odnos između fokusiranosti, koja je pre svega jedna kognitivna sposobnost, i emocije, što je nešto što mi u priličnoj meri suprotstavljamo našem saznanju. Ali kad govorimo o tome, mislim da je bilo korisno tu da napravimo jednu razliku između fokusiranosti koja je namerna, koja je svesna, i one koja je nenamerna i nesvesna. Zašto? Zato što, pazite, ako mi hoćemo namerno da se usredsredimo na neko predavanje ili da uzemo ovaj knjigu da čitamo, to zahteva jedan napor volje. Znači, mi onda moramo u suštini da odstranimo emocije. Ko zna šta nas sve tada zanima ili bi želeli nešto, pa nas ti nagoni ometaju, mi moramo tada prosto to da nekako suzbijemo da bismo mogli da se usredsredimo. Dakle, ta voljna fokusiranost zahteva, i to vi neuronaučnici nazivaju gornji um, zahteva da to bude racionalno analizirano, to zahteva izvesno vreme, to su mnogo sporiji ti procesi, dok ovaj donji um, on je automatski, on je brz. Znači, mi neke stvari primećujemo jako brzo. Ne moramo da teramo sebe, da se usredsredimo. Recimo, ne znam, ako smo gladni i primetimo, za čas ćemo primetimo pekaru ili, ne znam, u samoposluzi nešto što je privlačno od hrane. Dakle, to su, taj naš donji um, on radi neprestano, nesvesno, i to sa lakoćom. E, vidite, upravo taj donji um, on je pod uticajem nagona i emocija. I naravno, ono kada se pojave neke emocije, u skladu sa tim emocijama, mi onda opažamo upravo ono što odgovara toj emociji. Mi nekada tu fokusiranost možemo da koristimo da suzbijemo emocije. A nekada opet mi, mada mislimo da upravljamo sobom i da radimo ono što bismo mi hteli, negde iz pozadine deluju te emocije i mogu u stvari da nas vode tamo gde mi ne bismo baš hteli da odemo. Dakle, mi smo skloni tome da, kako kaže jedan psiholog, da mislimo da je naš taj gornji um, taj racionalni, da je on glavni glumac. A u stvari vrlo često igra sasvim sporednu ulogu, a glavni onaj nevidljivi, nesvesni krmanoš koji deluje iz pozadine svesti. Postoje ljudi kojima misli lutaju ili pažnja im je takva, drugačije. Koliko to može da smeta i da li uopšte smeta u fokusiranju na, recimo, za neki zadatak ili za voleti posao? Postoji i ta pažnja koja, kažem, sasvim deluje tako da je više rasuta, da je više difuzna pažnja, ali čovek stvarno može da se osloni na nju, jer mnoge istraživanja pokazuju da, recimo, ljudi koji su visoko kreativni, to mogu biti i ljudi koji su kreativni u biznisu, ne moraju da budu samo ove, ne znam, umetnici, naučnici i tako dalje, ali neke velike ideje, značajne ideje, upravo nastaju tada, kada mi ne mislimo grozničavo da rešimo neki zadatak, nego počnemo se bavimo nekim drugim stvarima, tada u stvari ide onaj period inkubacije. I tu u stvari naš taj nesvesni um radi, povezuje neke stvari koje možda ne bismo mi svesno povezali, i onda imate onaj na jedan puta onaj doživljaj, onaj period iluminacije, prosvetljenja, kada vi na jednom imate rešenje zagonetke koja vas je mučila možda decenijama, kao što je mučila, ne znam, Njutna za njegovu teoriju gravitacije ili, ne znam, Darvina za teoriju evolucije, i onda na jedan put se prosto sve te kockice slože i evo rešenja.
ali to znači da je bila upravo ta pažnja koja je ispod praga svesti usmerena i povezivala je sasvim udaljene neke stvari koje naš svest nju možda ne bi povezao. Postoje ljudi koji vole da maštaju, Goleman se i njima bavi i oni sebe fokusiraju na neke stvari koje u ovom trenutku realno nisu realne, ali koliko ta fokusiranost na tu maštu može da pomogne? Budite sigurni da i to sanjarenje nije tako neusmereno, samo što nas usmeravaju neki podzemni, da kažem, tokovi i vode nas upravo do onoga što ne bismo mogli da smislimo. Pogledajte, recimo, istoriju naučnih otkrića. Tu imate puno stvari za koje su govorili da je čista glupost. Recimo, bilo je da je Francuska akademija nauka smatrala da čovekov glas može da se mehanički zabeleži. Da je to prosto nemoguće. To je čovekov glas. Kako to može da bude mehanički? Pogledajte danas koliko imate tih raznih nosača zvukova i beleženja glasa. Ali da ljudi ne maštaju, i na kraju kraja, evo kad pogledate i bajke, gotovo da nema stvari koje u bajkama mi nismo imali, a kasnije su to bila tehnička otkrića. Naravno, mi nećemo da letimo na Čilimu, nego u nekom avionu, raketi ili ne znam. Nećemo da gledamo na drugoj strani planete šta se zbiva u onoj staklenoj kugli, ali evo imamo tablete, imamo računare. Ali recite vi meni koliko naše mentalne sposobnosti i da li zapravo se one negde troše u tom mnoštvu oko nas tih informacija? Naravno, to i jeste pravi problem fokusiranja. Jer da biste vi nešto stavili u središte pažnje, to je kao reflektor. Ako vi usmerite, zamislite jednu tamnu prostoriju koja je pretrpana stvarima, ako vi usmerite reflektor, zrak, na jednu malu, usku oblast, sve ostalo mora da bude u mraku. Tako da, u stvari, ova svesna fokusiranost zaista i liči na to, kada vi usmerite i fiksirate taj reflektor, a ova flotantna pažnja ili otvorena pažnja pre podsjeća na ono kada reflektor prosto kruži, ide po toj prostoriji i osvetljava čast jedan, čast drugi deo i nekad vam je i tekako potrebno upravo to lutanje. To je to kad misli odlutaju. Profesore, recite vi meni, može li se sve to vežbati? Goleman spada u one psihologe, teoretičare koji smatraju, kao što on govori za emocionalnu inteligenciju, naime, vrlo dugo je smatrano da inteligencija je nešto što ne može da se popravi, to je dato nasleđem. On govori da emocionalna inteligencija može da se unapredi. Isto tako, ova vrlo značajna, čak životno važna sposobnost fokusiranja, on kaže to je kao neka vrsta mentalnog mišića. Dakle, kao što mi naše mišiće vežbamo u teretani, tako možemo i da uvežbamo našu sposobnost. Naravno, za to je potreban izvestan trud, izvestno vreme, ali u svakom slučaju to daje dobre rezultate i čini mi se da vredi uložiti trud. A u osnovu zna se da ništa što zaista se čovek ne potrudi, ne uloži napor i ne vredi mnogo. Možemo da zaključimo da je fokusiranost veoma važna, ali da morate i da je vežbate, pogotovo u ovom vremenu savremene tehnologije. Iduće nedelje, nova tema Metropolisa. Možda će se filmski autori naljutiti, ali volila bih da u jednom trenutku produkcija svega za trenutak stane da bismo mogli da pogledamo ono što je već stvoreno. I ja uvek gledam jedan filmski klasik nedeljno. To je uvek nešto tipa Billy Wilder, jer imam utisak da se treba vraćati u zlatno doba Hollywooda, u filmove i sa filmovima koji, čini mi se, imaju sve. Imaju savršen casting, prelepe haljine, muziku,
i ono što je važno meni kao dramaturgu, besprekorne scenarije. Na festivalu Nitratnog filma pre nekoliko nedelja gledala sam film takođe Italijana Elija Petrija i čudno mi je da nisam do sada čula za ovog autora i da ništa njegovo nisam gledala. Njegovi Odbrojani dani, tako se zove film, su me potpuno opčinili i mislim da je odlazak u kinoteku, pogotovo sada kada imamo ove dve divne sale, odličan način da pogledamo nešto što smo propustili, a čini mi se da smo svi propustili nešto, makoliko mislili da smo pogledali sve što smo želeli. Organizatori i prijatelji Međunarodnog festivala kratke priče Kikinda Short, održanog od 1. do 4. jula u Kikindi, Zrenjaninu i Beogradu, su odlučili da za jubilarno 10. izdanje pozovu oko 150 učesnika iz prethodnih godina sa molbom da pošalju na konkurs svoje priče o festivalu ili o Kikindi. Od pristiglih priča žiri je odabrao 5, a još 10 autora je došlo po pozivu. Možete li da uporedite ovaj festival sa drugima? Mogao bih, ali prijateljska atmosfera ga čini posebnim. Smenjuju se razgovori sa ljudima od usijanih političkih rasprava, što je uvek slučaj kada dolaze ljudi iz različitih zemalja, sa onima gde su ljudi puni razumevanja za kulturološke razlike. Na drugim mestima je mnogo mirnije, a ovde su svi dobrodošli i to mi se dopada. O čemu se radi u vašoj priči o Kikindi? Kikinda ima isti broj stanovnika kao i cela moja zemlja, Lihtenštajn. I to je pomalo uznemirujuće, ali sam ja ovo poređenje pokušao da učinim duhovitim. Fun facts. Svaki grad može imati festival, ali imaju ga samo oni koji imaju sreće da imaju par entuzijasta koji će ga pokrenut i koji će ga održat. Kikinda je imala sreće da ima organizaciju koja je uspjela 10 godina dovlačit pisce iz svijeta, ne samo iz Evrope. Nekih 150-160, broje se ovi službeni 160. I to nije samo obogaćivanje scene u Kikindi ili kulture Kikinda, da smo i doveli 160 autora, da je nekakvih 25 jezika publika imala prilike čuti, nego i to je prilika da o Kikindi, o ovoj godini u Srbiji, tih 160 pisaca piše kad se vrati kućama. Škotska spisateljica Sophie Cook na ovom festivalu je već treći put. Oduševljena festivalom i Srbijom, još prilikom prve posete ona je odlučila da napiše roman čija je junakinja Srpkinja iz Bosne. Na izvestan način to je lična priča, veoma dramatična. Bila sam fascinirana istorijom ovih prostora i ogromnim promenama koje su nastale u kratkom vremenskom periodu. I mislila sam da kroz jedan lik, kroz intimnu dramu, mogu sve to da prikažem. Mnogo sam istraživala, ali sam još uvek samo posmatrač koji još mnogo mora da sazna. To je dugačak proces, jer ne bih želela da pogrešim. Još uvek radim na tome. Dakle, festival je pre svega fokusiran na mlade autore, ali smo gledali da ciljamo i da gađamo one koji će jednog dana postati značajni, kao što se zaista i desilo. Recimo, Peter Hobbs je bio u najužem izboru za najveću književnu nagradu u smislu novca i novčane vrednosti, Impact nagradu, za Dlaku mu je pobegla. Craig Taylor je proglašen za najuticajniju osobu kad je u pitanju kreativnost jedne godine od strane londonskog Time Out časopisa. Zatim, Roger Glass je dobitnik Somerset Maugham nagrade, Claire Wigfall dobitnik nagrade za kratku priču BBC-a. Dakle, to su zaista ljudi koji su došli ovde kao vrlo mladi, ali su onda pokazali kao velike zvezde i od njih zapravo tek treba očekivati. Oni su i dalje negde u nekim 30-im, poznim 30-im, oko 40-im. Dakle, to njihovo pravo zrelost, pisateljsko vreme tek dolazi. Nama je jako drago kad saznamo da su ti ljudi koji su ovde došli kao maltene apsolutno anonimni, nekog jednog dana postigli zaista veliki i značajan uspeh u svetskim razmerama. I nadamo se da je to sve ostavilo nekog traga i nekog utica i na publiku ovde koja to slušala, naravno i na naše ove pisce balkanske koji su svakako deo festivala.
ja sam što se tiče muzike eklektična i to je možda najteže pitanje za mene, pošto pogotovo danas sa svim ovim tehničkim spravicama zapravo pravim svoj miks svega i tu ima bossa nove koja je tako divna u ovo doba godine, ali i Maka Demarka, to je jedan kanadski mladi autor i to je eksperimentalna muzika koja potpada pod ono indie, independent, zapravo iako to independent više ne postoji sa svim ovim velikim korporacijama i velikim muzičkim kućama, ali da, on je napravio studiju u svojoj kući i snimio pesme koje me ne bi toliko plenile da nisu savršene trominutne pop pesme. Takođe, putovanja čine da upoznamo muziku mesta gde idemo, a ona opcija Shazam na telefonu nam pomaže u tome da samo prislonimo uređaj i da saznamo šta je to. Ja sam prošle godine bila u Italiji i gledala sam neku verziju Trezora na italijanskoj televiziji i tada sam prvi put čula za Ornellu Vanoni. Do tada nisam znala za ovu pevačicu, za koju sam kasnije saznala da je slavna, da se bavila i glumom, i to je jedna ekstravagantna pojava koju bismo mogli uporediti sa Josipom Lisac. To je muzika koju slušam ovih dana. Manu Chao, revolucionarni muzičar i aktivista, nastupa sa Laventurom 11. jula na glavnoj bini Exit festivala. Kritičar globalne politike, umetnik koji peva na više od 5 jezika i kome su turneje izgovor za upoznavanje ljudi različitih kultura i njihovog načina života, pokazao je kako se ruše granice ukrštajući muzičke žanrove, ali i govoreći u ime ljudi sa društvene margine kroz svoj socijalni angažman i beskompromisne tekstove svojih pesama. To što on govori je nekako u ime zajednice, u ime zajednice nekih običnih ljudi koji nikad nisu osvetljeni nikakvim reflektorima, nisu nikad u centru pažnje, nikad nisu, nikad se nešto neko ne brine o njima. I on je zadržao taj neki osnovni pristup neke vrste narodnog tribuna u okviru popularne kulture. To nije daleko od nekog punk stava, onako kako je bio negde na početku. I posebno uzbudljivo što on sam je mešanog porekla i što govori za jedan svet ljudi koji živi tu mimo granica, pored granica, preko granica. Klandestino, jedna od najprepoznatljivijih pesama koju je Manu Chao napisao i po kojoj nosi naziv njegov prvi solo album, prodat u 5 miliona primeraka, govori o položaju ilegalnih imigranata u Evropi, o hipokriziji starog kontinenta i granicama koje postavlja onima koji dolaze iz siromašnih zemalja. Manu Chao insistira da njegovi koncerti budu bez reklama sponzora, stara se da cena karte bude što pristupačnija i organizuje serije besplatnih koncerata za one koji ne mogu da priušte kartu. To je jedan novi model karijere koji su posle sledili svi ostali i koji danas polako postaje preovlađajući, to je da umetnici sami vode svoju karijeru i da ukidaju posrednike i da na neki način direktno komuniciraju sa publikom kad god hoće, kad god ima potrebe. Na komentare da u njegovim pesmama ima mnogo politike, Manu Chao odgovara da to što u svetu ima više loših stvari nije njegova krivica. On samo peva o onome što vidi.